Napomena, ja nisam kriv ako se nešto dogodi vašem procesoru. Dobro, pratite video, bit ćete obavešteni o svemu. Redovno pratite temperaturu posle overclocka. Pozdrav svima, danas ćemo pokazati kako da overclockujete procesor. Znači evo ja imam AMD Athlon 2x2215 procesor, znači nije neki ono, mislim nije uopšte nešto specijalno dobro. Dual core je i evo radi na 1000, znači imate 800, 1000, uglavnom 2,7 mu je frekvencija ovako baš. Znači 2,7, šta ćemo mi da radimo, znači imamo da restartujemo komp. I idite na delete na tastaturi, inače više puta ulazite u BIOS. Dobro, ovo sad malo se bez veze ovdje vidi. Ali vidjet će se lepo kad uđemo u BIOS. Znači evo, sad uvijek se to ispopali. I evo ga, BIOS znači. U suštini mnogi od vas će možda imati ovako BIOS, tj. Mnogi od vas neće imati ovako BIOS, ali možda da se neko ima. Znači gdje idemo, idemo ovo ovdje. I onda gdje piše CPU host flow control, udarimo na manual, ovdje piše 200, znači napišite neki broj, bez veze, mislim ne bez veze, nemojte slučajno bez veze. Stavite malo, primjer neko 200, vi stavite na 205 pa da vidite kako će da reaguje, znači evo ja ću na 205. Tako da idem na F10, idem na ES, znači od 200 na 205, nisam pogledao koliko mi je temperatura, ali znam da radi na 42 stepena, sad ćemo da vidimo kada se upali komp, kako će da radi, znači. To je, ne postoji način da ga ovako vi zezate, jedino je da vam se puno pregreva procesor, je tu već možete onako da dođe. Znači, jedini način da nešto ode, to je da se pregreje. E sad, vi morate da vodite stalno račun o temperaturi kada ga overclockujete, znači on će da daje bolje performanse u 80% slučajeva, ali će se više zagrevati. Primjer, pratite stalno temperaturu dok igrate igrice, lupan GTA 4, te tako malo jače igrice GTA 5. Mada ko ima GTA 5 sigurno ima dobar komp. I dobro, stranu na šalu, odnosno šalu na stranu, šta sam teo već da kažem, da, kada overclockujete ovaj đavo, vi ćete imati bolje performanse, znači postoji i mogućnost otključavanja jezgra, ne znam ovaj procesor da li može se otključati, ali mogli bi da vidimo. Dakle, idemo ovdje, pucamo sada šifru, čekaj šifra, i idemo na, da nas uvelkomizuje, šalim se. Znači radi na 42, znam zato jer sam pogledao preklip i zaboravio sam da ostavim ono da vidite, već sam upalio ovu kameru preko odmah da nas ne snim. Čekaj, ja ću sad ovdje da skipujem pa kad se, to se ne mora skipu mnogo, to se neće. Znači ja ću ovdje da skipujem pa kad se upali nastavljamo. Dakle evo upalio se komp, to je Zlatan Ibrahimović, idemo u programs. Nisam se čekao ono da se lepo učita, nego odmah radim da vam pokažem samo što brže. Da vidite da mora znači da pušta bolje performanse, ne znam, kad ja sam ga isto pre neki dan overclockovao, da vidim samo da li će da radi, da li će nešto da pravi. Znači može da se desi da spori radi komp, što je onako teško, ali ajde da kažem da može. Znači inače kad idete ovako u My Computer, znači idete ono desni properties, ček malo da se razradi sad čovjek, mislim, stvarno, čekaj. Evo prvo vam pokažem, znači kad dođete ovako u properties, znači na My Computer, sad na Windows 8, 8.1 i 10 je This PC, evo ovako ću vam pisati, pisat ću vam znači normalno koliko vam je procesor stvarno, čekaj, evo ga 2.70, ali inače mirimo da ovaj MD CPU Z, evo što vam je GeForce Experience ovdje ikonica, znači sad čekamo da se upali, čekaj još jedan put, znači nisam tada palim Camtasia bez veze, pošto može ovako da se snimi, znam, možda će čak i bolje ovako da ispadne, pošto u BIOS-u ne bi mogao snimati, pa onako da seckam. Znači, na 2049 je ovo sad minimum. Sad ćemo imamo dok će, evo, ide, znači, 2.7 je bilo maksimum, sad je 2.7, tačka ništa. A evo da vam pokažem još nešto, znači imamo Ctrl Shift i Escape na tastaturi. Znači, sad to je Task Manager. E, sad samo da nađem sad debaš ono. Na Windowsu 7 sam znao, evo ga ovdje, performance. Evo, glavno pokazuje sad koliko on radi, ne znam. Evo, maksimum speed. 2.70 još pokazuje. Inače, kada ga malo više overclockujete, znači moći ćete da primetite bolje performanse. Što se mene tiče, možete raditi šta hoćete, ali samo pazite puno oko temperature, stvarno može do gura do svačega. Tako da, ono, čekaj samo još jedan put. Mislim da bi, sad ovdje bi možda mogo da izbaci, baš koliko mu je. Da, u ovom programu, ovo je Open Hardware Monitor.
sve ću stavim ove linkove u description za sve ove programe da skinete. Da proverite ovdje, možete da vidjeti temperaturu. Ovo, ja nemam više mjesto za ovaj video. Ajde, pali se malo brže. Čekam vrlo da stopiram pa da nastavim. Dakle, evo. Da, evo ga, procesorčić. Na 2820 sad radi. Temperatura 34. Dobro, sad ništa ne radim, ali eto, vidite, radi na 2,8 GHz, ne na 2,7. Ovdje vam onako realnije malo piše, tako da link od ovih programa stavit ću u description chat, ovo vam je tutorial kako da overclockujete procesor. Ja sam radio sa AMD Athlonom X2215, što sam rekao već na početku klipa. Vi radite sa nekim drugim uglavnom, znači uglavnom će da bude onako isto sve za CPU, samo da podesite i to je to. Vidimo se nekom na nekom klipu, pozdrav od Cetija sa GetoGuys kanala. Procesor odlično radi, s obzirom da je za samo 100 MHz overclockovan.